Pred početak svake pa i ove školske godine ponovo se aktualizuje pitanje materijalnog položaja zaposlenih u prosveti. Sada je tom pitanju pridodato i pitanje bezbednosti zaposlenih koji bi trebalo da reši usvajanje predloga Krivičnog zakonika. Školska godina, kako najavljuju Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije, počeće regularno u ponedeljak 2. septembra, kada će na konferenciji za medije biti saopšteni zajednički potezi i konkretni oblici protesta, ukoliko do tada ne bude pomaka u dogovoru sa vladom. Unija sindikata prosvetnih radnika je na glavnom odboru donela predlog mera i aktivnosti koje bi trebalo da se realizuju u saradnji sa preostalim reprezentativnim sindikatima u Srbiji. U sindikatima podsjećaju da je u oktobru prošle godine dogovoren protokol o povišicama, ali da je njegova realizacija još uvek na čekanju, a sada je tom pitanju pridodato i pitanje bezbednosti zaposlenih u prosveti. Kako ističe potpredsjednik Zvonimir Jović, Unija nije zadovoljna dinamikom kojom se sprovode odluke iz sporazuma potpisanog prošle godine, mada je jedan deo dogovora realizovan. Iako proletos najavljen, još uvek se nije našao na javnoj raspravi, a kamoli na dnevnom redu Skupštine predlog Krivičnog zakonika, čije se usvajanje najavljuje do kraja godine. Međutim, vidimo da je u Skupštinu ušlo 60 novih zakona koje će se razmatrati, a ovog zakona na tom spisku nema. To izaziva nezadovoljstvo kod nas, jer imamo ipak neki dogovor sa vladom Republike Srbije da to urade. Drugi deo koji se odnosi na povećanje zarada, mi smo prošle godine potpisali sporazum da do januara plata početnika u prosveti bude jednaka republičkom proseku. Da bi se to realizovalo, po nekim našim proračunima treba da bude povećanje zarada u prosveti između 23,5 i 25%, što opet zavisi od dinamike povećanja u ostalim sektorima. A do sada mi ozbiljne razgovore na tu temu sa predstavnicima vlasti nismo imali. Jedino je predsednik izašao i rekao da će prosveta dobiti povećanje najveće u istoriji, tako da to obećanje bez konkretnih cifara mi zaista ne verujemo u obećanje dok ne vidimo šta će se dešavati. Najvažnije je, mi ne tražimo ništa više, ali ne tražimo i ne dozvoljavamo da bude ništa manje od onog što smo potpisali, odnosno što je potpisala vlada Republike Srbije sa sindikatima kada smo izlazili iz štrajka u oktobru prošle godine, a to je da plata početnika profesora bude jednaka republičkom proseku. Ako je prethodnog meseca prosečna plata u Srbiji iznosila nešto više od 100.000 dinara, u sindikatima očekuju da toliko iznosi plata profesora početnika u prosveti, koja je sada 86.000 dinara, a što je daleko od proseka u Republici. Složit ćete se da ako imate jednu populaciju, profesionalnu populaciju koja ima 80% visoko obrazovanog kadra i još uvek nema platu republičkog proseka. Da li je to zaista zadovoljavajuće? Pa naravno da nije. I ono na što smo uvek skretali pažnju jeste da postoje neke vrste otpora koje prosvetni radnici, hajde tako ću ih nazvati otpora, pa i onog zakonskog štrajka, koje prosvetni radnici moraju iskoristiti da bi konačno skrenuli pažnju na sebe, jer svi ti protokoli koje su reprezentativni sindikati prošle godine potpisivali sa vladom su se prolongirali. Prolongirali su se sada evo do januara 2025. To neko projektovano povećanje od 25% treba da se desi sada. Krivični zakon, mi opet ulazimo u još jednu nebezbednu školsku godinu, krivični zakon koji se na velika zvona najavljivao da će biti promenjen, on tek na jesen ulazi u skupštinsku proceduru, znači kada će, ako nešto na jesen ulazi u skupštinsku proceduru, kada će moći da se primeni, a školska godina počinje u ponedeljak 2. septembra. Znači da apsolutno sve ono na što smo ukazivali, što je vlada bila potpuno saglasna, puna razumevanja, ništa se suštinski nije promenilo. I sada šta je ostalo nego da prosvetni radnici kažu da će školska godina početi regularno kao što hoće, ali da će svakako iskoristiti neke vidove protesta ili neke vidove obustave rada koji će na kraju, ako se ništa, do petka su dobili rok. Znači vlada je do petka dobila rok, ako se ništa ne promeni, biti neminovni. Mi ćemo školsku godinu početi normalno s tim što ćemo 2. septembra održati ispred vlade Republike Srbije konferenciju za medije, znači sva četiri reprezentativna sindikata
rezultata i saopštiti koji su naši dalji koraci. Ono što smo mi planirali na našem glavnom odboru, naravno to zavisi od ostalih kolega, ne samo od Unije, to je da se u Srbiji organizuju štrajkovi i protesti koji će biti na trgovima gradskim, da jednostavno skrenemo pažnju ljudima da su se nešto obavezali i da će uraditi, a da nisu do sada to ispunili. Pojedini sindikati prosvetnih radnika, za koje se ističe da nisu reprezentativni, najavljivali su da ako država ne bude reagovala na njihove zahteve, neće ocenjivati učenike, već će svima podeliti petice. Postavlja se pitanje kakva se poruka time šalje đacima i kako razdvojiti dobre od loših đaka, a obezvređuje se i rad nastavnika. Zbog svega toga, Unija sindikata ne podržava predlog belog štrajka. Ako damo jednu peticu, taj učenik više ne može da ode na popravni, a takav je predlog, znači ti predlozi koji su dali kolege iz drugog sindikata, napominjem, koji nije reprezentativan i koji je jedan jedini, zaista mislim da nisu u ovom trenutku nešto, u stvari nikada nisu bili nešto čime se Unija bavila. Mi se uvek zalažemo za kvalitet, zalažemo se da se odvoje dobri đaci od loših đaka, da se odvoje dobri profesori od loših profesora kojih nažalost ima, a smatramo da ovakav jedan način to neće doneti nikakav rezultat. Državi je važno da su deca u školi, njima nisu važne ocene, jer čak na jednim pregovorima je rečeno stvorit ćemo nove socijalne slučajeve ako neko, ne daj Bože, ponavlja u školi. Ove godine pominje se beli štrajk. Šta on znači, šta ćete vi kao prosvetni radnik preduzeti? Kada pričamo o štrajku, uvek imate onaj balans koji želite da nađete, da ne budu oštećena deca i da potpuno negde njihov kvalitet njihovog znanja i kvalitet vašeg rada u učionici ne bude narušen, a opet da nađete taj neki balans, da na određen način pokažete otpor i da se suprotstavite onome što vam je obećano, a nije ispoštovano. Beli štrajk bi eventualno, ja znam da u Čačku nikada nismo pribegli takvoj vrsti štrajka, to što je najavio taj nezavisni sindikat koji usput budi rečeno i nije reprezentativan, ostala četiri jesu, nikada nije nailazio na dobar odziv kod prosvetnih radnika, bar u Čačku, jer zaista negde smo smatrali da bi to bilo nešto što bi narušilo, ne možete dati petice svima, pa šta onda sa djecom koja su zaista zaslužila, učila i radila da dobiju tu peticu, kao što su već oni najavili. Tako da, ta neka vrsta balansa, prosvetni radnici se uvek preispituju i zaista ja mislim da ovo i traje 30 godina, što oni žele da ne naruše taj sistem svoga rada i to poverenje dece i roditelja i da se negde ne oseti na njihovom znanju i na njihovom usvajanju znanja, a da opet odgovore na pravi način na zanemarivanje koje traje, kako rekao ste, decenije. Udruženi sindikati prosvetnih radnika dali su početkom ove sedmice rok vladi da do petka 30. avgusta preduzme konkretne mere kada je reč o njihovoj bezbednosti na radu i da im odgovore da li će i kada biti najavljeno povećanje plata. Školska godina počinje svakako 2. septembra, samo je pitanje da li sa štrajkom ili bez njega.